I pozdrav svima, dobrodošli u novi videoklip sa bratom Dublinom. Uff, 2021. ljudi, gotova, konačno, znači ono, jedva sam čekao da ova godina bude gotova, jer iskreno bilo mi je pakao od samog početka do samog kraja i neću mi nedostajati 2021. nikako, nikako, iskreno da vam kažem, tako da... A plan za novu godinu, znate kako ti ide novogodišnja euforija, sve kao velike promjene, dešava se ovo, ono, sad će se promjeni, vidite da se nalazim u starom stanu, da opet živim sa mamom. Tako da, da, htjela sam da vam bacim update, kao što radim redovno, ono, nova godina, novi ja, sad će biti samo što će ovog puta biti ne nova godina, novi ja, nego nova godina, stari ja. S obzirom da kažem, prošla godina toliko je ono bila sranje i toliko sam izgubio sebe negde da sam bukvalno jedva čekao da se završi. Tako da neću mnogo da dužim. Ono što sve vas zanima jeste novi tim i to je tim za koji igram jer jedva čekam da vam pokažem i to ću vam i zapravo i pokazati jer kad izlazi ovaj klip izlazi i objava, a to je da će brat ponovo igrati za Crvenu zvezdu. Znači, htio sam napraviti neki crazy announcement ovo ono, ali iskreno vam kažem, najbolji announcement koji mogu da kažem da jeste 1.1.2022. zvanično, danas sam deo Crvene zvezde i prezadovoljan sam ljudi rosterom. Baš imam onako high expectations i iskreno, apsolutno mi se vratili želje za takmičenje, želje za trudom, želje za uspehom. Prošla godina izgubio sam sebe, no joke, ali sad je brat tu, ono što je bitno jeste da će naravno stranima biti, da ćemo se družiti, da ćemo se zabavljati, da tokom 2022. ćemo sve vreme, brate, streamovati, družiti se, naravno fokus će da bude na pro karijeri kao i uvek, prošle godine klimavo, ali da, bit će fokus, neću ništa da vam obećavam, verovatno će biti serijala, to je ono što svi očekujete, što sam rekao će biti u 2021. što se nikako nije desilo, tako da vidjet ćemo ove godine, ne obećavam, ali brat će se potruditi da zaista bude novi serijal, da osvežimo Jungle A2Z. I da, ljudi, toliko nekih lepih stvari se izdešavalo na kraju u prošle godine i toliko lepih stvari smo pripremili za vas tokom 2022. Tako da, jedno tako da vam pokažem šta sam to spremio sa kuvom. Možda bi mogao da vam sneak peekujem to. Neću. Uskoro ćete da vidite objavu. Imamo te neke cool saradnjice. EBL kreće 17. januara, tako da obavezno pratite EBL od 17. januara kako brat Gazi i Juri. Kome pratio od novembra i ranije, naravno. Bukvalno, brat je pričao oktobar, novembar, da znam da će sljedeća godina bude mnogo dobra, da znam da će imati mnogo brutalan tim i jedva čekam da vidite moje saigrače. Tako da, to je to, mislim, nema šta. Plan, nastavljam u isto. Vratio sam se Gajbi, da, za sve vas koje zanima zašto sam se vratio Gajbi, jednostavno nema potrebe da živim solo trenutno s obzirom da ću da hasujem i da se cijam oko igranja i streamovanja, a i nažalost mama im će morati da se operiše, tako da i treba neko da bude tu uz nju. To će se lepo se izgura, hvala Bogu ne operiše se u prošle godini, jer u prošle godine je bila pakao, operiše se sad za desetak dana, tako da ona je zmaj, ona će to da izgura lagano. I da, ljudi, mi nastavljamo da hapsimo jako, očekujte uskoro videoklip room tour setup, kako ću ja sredim skroz sobu, jer ono, već vidite da sam sinoć, bukvalno sam ono, 31. pred novu godinu sam uzeo i sklopio sam policu kako bi mogao da napravim nešto baš lepo i celu sobu ću ja sredim i jedno čekam i to da vam pokažem, tako da eto, ljudi, novogodišnja euforija, novi ja, novi vi, stari ja, kako god, ostanite mi pozitivni, nasmejani, srećna vam nova godina, uživajte sa svojim dragim i voljenim osobama, mi se družimo na streamu, a do tada, bye bye!